Šta je sledeće što možeš da očekuješ? Pa hajde da vidimo. Sledeće je nešto novo što dolazi u tvoj život. Nešto o čemu si maštala, neka vrsta obaveze. Dakle, kao pokretanje nekog novog posla, vraćanje nekim obavezama, vraćanje nekom poslu koji si započela ranije, ali iz nekog razloga se to odlagalo, nije moglo da se realizuje. I ovo je nešto što ima veze sa tvojim dakle, do ovog posla je tebi jako stalo i ovo ima za cilj da te nekako emotivno upotpuni. Dakle, ovo za tebe nije samo posao, ovo je ispunjenje nekog životnog sna, da tako kažem, vraćanje nekim stvarima koje su te povredile, ali potrebno je da se suočiš sa svim tim kako bi nastavila dalje sa svojim životom. Dakle, vraćanje ovom poslu koji nije kompletiran, nije završen, je nešto što je za tebe sa jedne strane bolno iskustvo, sa druge strane ovo najviše na svetu želiš i voliš da radiš. I to će sad sve nekako isprožimati. I dobit ćeš ono iskustvo koje je tebi bilo neophodno da možeš da nastaviš dalje sa svojim životom. Mogu da kažem da je ovo na neki način za tebe lekovito, zato što ćeš uspjeti da ostaviš, kad se sve ovo bude završilo, da ostaviš u potpunosti prošlosti za sebe i da počneš da malo više zarađuješ na nekim novim poslovima koji će se za tebe otvarati. Dakle, eto, zvuči konfuzno, ali zapravo oni za koje ova poruka će tačno znati na šta se sve ovo odnosi. Dragi moji, budite mi dobro. Čuvajte sve ovo kroz što prolazite od zlih jezika, zato što postoji mnogo ljudi koji će želiti da zaustave vašu veliku transformaciju i sazrevanje za koje ste vi u ovom trenutku potpuno spremni. Ali ti ljudi nisu spremni da vas puste, da vam bude bolje. Ali prepoznajte ko su te osobe, jednostavno čuvajte svoj uspeh od ovih zlih jezika, zato što je njihov cilj da vas povuku na dno, tamo gde su oni, da vam svima zajedno bude dobro, da se krčkate u tom loncu, ali vi jednostavno ste spremni da napravite promjenu i budite hrabri u svemu tome. Ja sam Milica Mihajlović, tarot ekspert. Javi mi se ukoliko želiš na lične konsultacije putem mog Instagrama milica.zakazivanje. Veliki pozdrav. Ćao.